Y pues bueno, y todo su nuevo episodio Borbe Zeta. I prošlo je prvi mjesec nove sezone, što znači da imamo četiri pobednika i četvrti pobednik za prošlu nedelju je Jovan, čestitamo Jovanu. I sada, pošto imamo četiri pobednika iz svake nedelje za prošli mjesec dana, sada ćemo moći da glasamo za pobednika prvog mjeseca i to će biti na mom Instagram profilu na storiju u sredu, tako da pratite to ako želite da glasate za prvog mjesečnog pobednika. Kasnije kada skupimo sve pobednike svakog mjeseca, dobit ćemo pobednika cijele sezone i on će dobiti svoj pehar za pobednika. Što se tiče giveawaya, također tu sam izvukao pobednike za prošli mjesec. Ko je gledao na Instagramu također mogu da vidi ko je to, ali ponovit ću ponovo. Prvo Panther Ram, dakle, je dobio Marko Nedeljković, joj čestitamo njemu. SSD je otišlo kod Nikole i kablove od miksera je dobio Nebojša. Kako sam izvlačio, dakle, svi vi ste imali zadatak da lajkujete stranice i da se upišete dole u onaj formu za giveaway. I ja sam na random.org kucao 1 do 1530, toliko vas se prijavilo. I onda mi je izvuklo brojku i taja brojka je dobitnik. Tako da ništa nešto specijalno, vrlo jednostavno. Tako da i ovog mjeseca imamo istu foru, samo u druge nagrade. Stavljamo ovog mjeseca, imamo izuzetno zanimljive gaming slušalice od Adate. Dakle, jesu bubice, ali su kao 5.2 gaming. Imaju jako dobar onaj surround sound i tako dalje, nisu obične bubice i tako dalje, jako su zanimljive, tako da moći ćete njih da osvojite i hvala puno Adati što nam je poslala slušalice i što učestvuju u našoj nagradnoj igri i našem serijalu. Dakle, čak ima nekoliko adapter, ovdje ima za avion adapter, imate 2-u-1 adapter za mikrofon i za slušalice, znači kad želite to da odvojite recimo u računaru, povezujete nazad i da možda povežete i mikrofon i slušalice, što je jako bitno za gaming. Tako da, sve u svemu, jako kvalitetne slušalice, ja sam probao i mogu da kažem da je jako dobar zvuk. Ima basa, što je jako zanimljivo i teško raditi na ovakvim slušalicama. Tako da, sve ukupno, jako dobar gaming dodatak bi ovo bio recimo u vašem setupu. Dalje, što mi nije stiglo trenutno ovdje od NZXT-a, kao što znate i NZXT je partner našeg serijala, oni su nam postali, to je šalju, trenutno bi trebalo da stigne, Hue Plus osvjetljenje za vaš PC, odlično rješenje i stvarno ozbiljno, znači nisu samo one bezvezne trakice, bukvalno svašta se dobija, stavit ću vam sada sličice da vidite, ali jako ozbiljno rješenje za osvjetljenje računara, po RGB-u naravno, tako da to će biti nagrada i dobit ćemo nekoliko ventilatora i još nekih dodataka tako za kućište da možete da se unapredite. Tako da, ko želi da učestvuje u giveawayu za ovaj mjesec, može. Stavit ću vam dole u opis Facebook stranice i Instagram stranicu za NZXT i Adatu, tako da prvo lajkujte to i poslije se samo upišite u formu ispod sa vašim emailom, imenom, prezimenom i toliko i onda ću ponovo izvlačiti. Kao i ovog mjeseca izvlačenje će biti ono dostupno na Instagramu pa ćete moći da vidite i odmah čim izvučem kontaktirat ću vas i poslat ću vam mailove. Tako da, mnogo sam pričao, ajde da gledamo setupe. I krećemo, prvi setup nam dolazi od Jovana i Jovan se, može se reći, baš potrudio što se tiče svog setupa. Ono što prvo primećujem je 100 i naravno sav Razer materijal, ali generalno 100. Jedan od mojih želja je da imam sličan ovakav 100, dakle oni stolovi što mogu da se podižu praktično gore i dole električno. Jako, jako korisna stvar, pogotovo ako kao ja recimo radite ono cijel dan za računarom. Nekada je mnogo zgodno da podignete stoj, malo da stojite dok radite. To zna da bude mnogo, mnogo dobro. Tako da, pored stola, šta imamo zanimljivo? Kao što vidite, voli Razer, tako da je sve u tom nekom crno-zelenom Razer zonu. A naravno ima i biljkicu, što je cool. Vrlo zanimljivi detalji što se tiče osvjetljenja ispod kućišta, iza stola i naravno na zidu. Što se tiče same konfiguracije, jako je to dobro, znači i7-7700K, imamo 1080 Ti, 64 GB RAM-a i haos neki tamo. Dakle, sve ostalo možete vidjeti u opisu i naravno NZXT kućište. Po meni ovo je jedno od najlepših kućišta, ono bukvalno epic kućište, znači NZXT H440. Ovo je Razer verzija, ja volim onu praktično običnu verziju. Možete vidjeti ovdje ovo nekako igra PUBG, ali ovdje ima i volan, tako da sve ovo deluje jako dobro i za volanom. Međutim, kao što vidite, Jovan se odlučio za odličan izbor automobila u ovoj igrici, a to je naravno Alfica 1.
Tako da, odličan izbor je one. Tako da sve u svemu jako, jako lep seta, vrlo čisto, stvarno prelep ovaj sto, dosta funkcionalno, vidite da su ono i slušalice su mu zakačene dole za sto, tako da sve u svemu jako, jako lep setup, tako da hvala puno Jovanu što je poslao svoj setup. Evo sada posle ovoga jedan dosta budžet setup, ali jako lepo odrađen. Dakle, kao što vidite, ovo je onaj IKEA stil stolova i fijokica, jako to lepo ovdje izgleda, sviđaju mi se zvučnici, sviđa mi se što je ovo belo, a zvučnici su onako drveni, to je biljkica čuvena i to sve stvarno jako, jako lepo izgleda, ima taj kontrast. Naprimjer, ako je samo beli sto i sve ostalo belo, nekako mi nije to to, bitno je da ima nešto da razbije tu belu monotoniju, da kažem, to belo jeste onako čisto, ali je dosta onako mrtvo i potrebne su tako neke boje i neke živopisne stvari ili kao biljkice ili drveno nešto. Onako da, baš neki šmek. Lepa stolica, dakle jako puno prostora ima, monitor je jako mali za generalno ovaj sto, ali kaže da je u planu veći. Već sam rekao da je budžet setup, jer stvarno jeste, dakle ovo je AMD Athlon 2X4 624 GB RAM-a i Nvidia GT 640, baš pravi budžet setup. Jedino što eto nije baš sređeno možda kako bi možda moglo bolje, to su kablovi koji su malo haotični, tako da eto to, imamo i malu LED trakicu iza monitora. Dakle, sve o svemu jako lep setup, sviđa mi se ovaj pristup ako je tako krenuo da sređuje setup, da je prvo da kažem sredio stolariju i namještaj oko setupa, pa će kasnije kompjuter, jer vrlo često jednostavno jeftinije kupiti recimo 100, koji je možda maksimalno do 10.000, znači 80 evra, i jednostavno srediti sve to okolo, ovo nego srediti PC, ali svi koji volimo PC i gaming, jako je teško odoleti ne kupiti nešto za računar, a sto nije bitan, tako da generalno kod setupa nije loš ni ovaj pristup, srediti sve okolo, pa onda kasnije jednopadno što se tiče PC-a. Ovdje bi se jako, jako lepo uklopilo neki wireless miši tastatura, zašto? Zato što je sto jako dubok, i kablovi su jako primetni, jer stvarno ovaj kabel od tastature treba da ide daleko preko stola i baš se vide, pogotovo zato što je sto beo, kabel je crn, tako da su baš primetni ti kablovi. Tako da eto, ako budeš bio u mogućnosti, ne bi bilo loše da uzmeš neku kombinaciju wireless, gdje će onda sve ovo izgledati još onako dodatno čistije i lepše. Idemo dalje, sljedeći je Miloš koji također ima jedan jako lepa setup. Dakle, polo neki beli stol, ovo je onako uži po dubini, ali onako možda duži po širini, odnosno na prošli. Sviđa mi se to, delo je lepo, ima jako zanimljivo kućište, vidjet ćete malo kasnije više o tome. Ali generalno ovako setup kao setup lepo izgleda. Imamo LED traku naravno iza stola koja onako daje lepu atmosferu. Napravio je sam, kaže ovaj, drža slušalicu i to sasvim ok stoji. Sviđa mi se što je ovako, da kažem, pod kosinom krov, ima lepe ove slike iznad stola. Tako da, po meni baš to lepo deluje, lep setup, jedan mali kutak, tako da mi se to dosta sviđa. Nazad je sredio kablove koliko je mogao, što je po meni sasvim okej, nije loše određeno uopšte. Evo što se tiče kućišta, ono onako zanimljivo, ovo je LC Power 976V Snowtrooper, dakle on kaže da ga je nešto modovao i meni se jako sviđa, lepo kućište, zanimljivo. Onako dosta veliki ovaj panel sa strane koji je otvoren i providan, jako lepo to izgleda. Inače, ostale stvari što se tiču samog računara, tu je i5-4460, imamo Zotac 1050 Ti grafičku karticu. Od periferije imat ćete dole, dakle, sve lepo detaljno napisano, tako da sve o svemu, jako lep, čist setup, uklopio je i zid iza, znači s ovim sličicama, tako da stvarno po meni odličan setup. Tako da, to mi dalje, idemo dalje. Sada nešto malo drugačije, diskoteka, znači ovo je jedan DJ setup, imate sve na stolu, teo sam eto nešto malo drugačije da ubacim da vidite i to. Ovo je setup inače od Stefana, aka DJ Empty, brate, i ovo su slike njegovog setupa i sad šta sve tu ima možete da vidite, bit će naravno i dole napisano. Ali u suštini laptop, ali DJ laptop setup. Dakle, slabi malo laptop, mislim, ok, ono, generalno, i5-ica, nije to loše, 8 GB RAM-a i tako dalje, naravno X7 podloga za mišaš, to je, mislim, ono, očekuje se. Imamo Beats slušalice tu koje se baš i ne vide toliko,
Inače, Aiva je ovaj stub koji sam ja imao jako sličan, Aiva je pre bila mnogo popularna u moje vreme. Uglavnom, od pionira su sve ostale stvari što se tiče DJ opreme. I eto, generalno, jedan jako zanimljiv setup. Ono što je bilo dobro da u budućnosti uradiš što se tiče upgrade-a i da uzmeš veći sto, jer ovo je bukvalno ono, nije ni knap, neke stvari čak možda malo i vise. Tako da to je moja preporuka, inače sve ostalo je sasvim okej. Okay. Sviđa mi se ovako laptop u sredini i sve ostalo je da kažemo kod njega i da je sve to, sva ta muzička oprema da kažem u centru pažnje. Tako da generalno sam setup mi je ekstra, samo je 100 malo mali. Tako da eto, možda da ti neki sledeći možda upgrade bude veći 100, no jednostavno da imaš više prostora i da sve to lakše gruva tu. Tako da, hvala Stefanu što je poslao svoj interesantan setup. Idemo dalje, još jedan prilično lep budžet setup dolazi nam od Stekija. Dakle, kao što vidite, jedan klasičan računarski sto. Tu je monitor, tastatura, miš i slušalice, kako i treba da bude. Nije X7 podloga, ali oprostit ćemo mu, nije strašno. Dakle, on je generalno lepo sredio i kablove koji se ne vide kad pogledate ispod stola. Dakle, idu uz ivicu iza, što je naravno najbolje. Takođe ima i LED osvetljenje koje se vidi uveče, koje uopšte nije onako loše. Dosta dobro deluje to i u kućištu situacija, tako da nije loše, stvarno sa kablovima je lepo to odradio, dakle vidite da može da se skloni čak i ovakvim, da kažem, stolovima koji nemaju neki cable management, samo uz ove neke ivice, to se sve veže i to sve može super da se napravi, evo kako je on napravio, čak i prodružni stavio ovde uz ivicu stola i to stvarno super deluje. Takođe osvetljenje mi je onako moćno deluje, zanimljivo je zato što ima ova pregrada na kojoj se nalazi monitor i onda ovo u sredini onako dosta svetli, to cool deluje. Jedan jako stvarno lep budžet setup u koji je uložen onako dosta truda, a opet ništa nešto spektakularno, eto, što može praktično svako da napravi sebi. Inače, jako lepa konfiguracija se ovde nalazi, imamo i5-6400, GTX 1060, 8 GB RAM-a, SSD i tako dalje. Inače, kućište je MS Industrial Falcon. Tako da sve u svemu, jako lep budget setup, onako jednostavan, prikladan, lepo sređen, ima i LED osvetljenje, i sređeni kablovi, kućište je okej, okay, sve je okej, okay, čisto, tako da, svaka čast EQ, jedan jako, jako lep setup. I drugo, je to bilo to što se tiče ove epizode, nadam se da vam se dopala, ako jeste lupite like, što se tiče giveawaya za ovaj mesec imate dole instrukcije, dakle zapratite a datu, hvala puno njima što su mi dali nagradu koju mogu da vam dam, tako da jako dobre slušalice još jednom, pogledajte slobodno par recenzija na internetu, vidjet ćete da su dobre. Dalje što se tiče NZXT-a stiže Hue osvetljenje, pokazat ću vam ga možda malo više u nekom od narednih klipova čim mi stigne pa ćete vidjeti bukvalno šta je to i koliko fino izgleda. Tako da to je dole, sve imate instrukcije, lajkujte, pratite i vidimo se naravno u sledećem klipu.